Snimam, ej! Ej, molim te, dođi! Snimam! Snimam, ajde! Snimam, ajde, šutirajte! Daj Lazaru, neka šutne, daj mu! Lazo, Lazo, šutiraj, ja te snimam, ajde! Šutiraj, Lazo! Ajde, Lazo! Jok, nije. Evo, ovo četvorka! Ja mu kažem nije. Četvorka ti već. To ti je to. Možda, nem pojma. Daj lampu, dobi djeti. Baj, baci. Baj.